Ovo, pitao me šta ćemo za Vukovar. U sred Zagreba, ja sam bio malo mlađi, njih trojica malo popili, došao si bre na stand-up, da me pitaš mene to, znaš, odrastao sam, imao sam, šta sam imao, 12 godina kad se sve to izdešavalo i to. Pa rekao, šta ćemo, prijatelju, za Vukovar? Pa ne znam, daj, ono, fakat, ti meni reci, ja sam ti postavio pitanje. Pa rekao, evo sad da ustane, razumeš, Hrvat, musliman i Srbin iz groba, i da dođu, razumeš, da vide da vaša Severina, brate, sa sinom od Dragana Kojića Kebe, da slušate Cecu, razumeš, u vašim kolima, da imate srpskih stranica po Zagrebu i, ovaj, i da ono kao, da je Merlin došao u Beograd, napunio, brate, 4 stadiona. Šta mislite, kako bi odreagovali, brate, Srbin, musliman i Hrvat, ovaj, ja bi se pogledali malo čudno, ono, brate, bili u fazonu, koji đavo nam je, bre, Burazeru, ovo je trebalo, bre, mi smo, brate, izigrani ljudi, razumeš, i vratili bi se u grob.